A pre toga dođeš da vidite kako Stanović doktor Lazar puca. A na internetu je veliko komešanje među licima koji radimo po liniji islamskog ekstremizma. Stvar uskoro počinje. Šta počinje? Samo ćemo se kazniti. Neko spolja stoji iza svega ovoga. Naš posao je da znamo ko. Treba pretresti njegovu stranku. Na Uskrs je nekakav vaskršnji sabor Srpskog otadžbinskog saveza i na njemu bi trebalo da bude izabran Radmilovićev naslednik. Smiljan Vučetić. Tako je. Vučetić je jako opasan igrač. Ti znaš da mi sutra možemo te pošaljemo u Hag. Znaš. Gubiš. Novi predsjednik Srpskog otadžbinskog saveza je Vasilije Karamarković. Čestite. Hvala. Par dotle došlo. Znate li to bolje od mene? Jako domaćin, predložim ti da ti ubiješ dvojcu moji, a ja ubijem jednog. Čekaj, hoćeš da ubijem svog čovjeka? Si preti normalno. Slušaj, Bogdani hoće da... Reši ga. Uradi sve što treba. Milovan Radonjić, pripadnik kosovske policije. Sjetit će se ti mene jednog dana, kada i tebe ovako strguju. Nemaš ti pojma koliko ja sranja dnevno vidim. I kako se jebeno trudim da ništa toga ne donesem ovdje. Koja je Ajatolah? Ajatolah je Trampovac. Da, ovo je Mihajlo Tufekđić. On je savjetnik za javne nabavke u vladi Srbije. O, državni službenik, sviđa se. Amerikanci hoće da izvedemo zajedničku operaciju. Imaju poziciju u Sandžaku. Hoće da vi uradite istragu, podignete te islamiste i onda ih predate meni. Amerikanci traže da im damo Hameda Puzovića. Ja ću te dovesti do jednog Asirica, a za uzvrat te molim da me uhapsite, da me optužite za terorizam. Ja riječ držim. Nema reči kad se radi o poziciji. Čovjek je moja pozicija, moram da ga izvučem. Brate, bolje uzmi napise. Ako je prodao njih, prodat će i nas. Kolega Lazar Stanović je počeo da radi neke stvari na svoju ruku. Ima da se kazni i to najstrože. Ovo znači da si se zaigrao i da su te zamenili neki novi igrači. Izgleda da se mijenja cijela garnitura u ambasadi. Dovela sam novu šeficu, Luiza. But I want you to work for us, not for the Serbian secret service. Mislim da me Lazar vara. Ko je Milica? Milica je moja pozicija. I Milica radi za mene. Trebalo je da te penzionišem. Čim su mi javili da si odao poziciju? Kako vi znate za nju? Kasi ti me! Prodala si me! Kasi ti me! Ja sam majka tvog detetu na sobi! Sine, a zašto plačeš? Mihlojević mu je rekao da radim za službu. Prema se napad na američkog ambasadora na otvaranju Jura Parka na Zelenom gradu. Tamo su Mičko i Ilija. To celebrate another chapter in our country's relations. Hey, hey, hey! Uzovite Langley i recite im da im predajem Lazara. Kume, razmislim, molim te. Gde sam razmislio? Lazar je nasposobio našu ekipu i isključio i njeni svoj telefon. Naš izvor iz Ministarstva unutrašnjih poslova javlja nam da je locirano sumnjičeni za ubistvo srpskog policajca na Kosovu. Treba iz Gračanice da izvučeš Lazara i da mi ga dovede živog. Ti si odredio Karadžinov naslednik? Verovatno Đurović. Bakrač. Bakrač. Čestitam. Dosta mojih saradnika je radilo Asadove bunkere. Kaže Amerikancima da mogu da obezbedim sve. Što tražiš za uzvrat? Bezbednost za mog zeta. Treba nešto da se dogovorimo. Evo. Hoćeš li da na savjetu za koordinaciju službi bezbednosti ja pokažem ovo, ili ćeš ti da pokažeš? Milojević mora da ide. Besplatan internet za sve učesnike samita digitalne bezbednosti. Generalni sponsor Košnic. Hvala. Besplatan internet Košnic.
Brilliant Gun. Wagner. Milojević, bezbednostna informativna agencija. Nadam se da ne razgovaram sa Wagnerom, nego sa Kremljom. Da je Kremlj htio da razgovara, nije bi slao Wagner. Ali ne briniti. Slažu se sa onim što pričamo. Ste informacije preko diplomatskih kanala o onima što nas zanima. Petorica naših vojnih savjetnika su nastradala u Siriji kada su Amerikanci napali Asadove bunkere. Naši izvori kažu da su planovi za to morali procuriti iz Srbije. Šta planirate da uradite ako vam damo informaciju? Gospodin Milajević, pa šta države? Inače radi u takvim situacijama. Gospodo, kako vam se dopada internet? Ne koristim. Probajte, obavezno. Oduševit ćete se. Ovaj momak kao da ne zna ko ste vi. Izgleda da ne zna. Besplatan internet za sve učesnike samita digitalne bezbednosti. Generalni sponsor Košnic. Ruski trik sa internetom. Stala misli da sam tako loš domaćin. Razočarala bi se kad ne bi pokušao. Ako i budem pokušao, to će biti samo za njihovo dobro. Da se ne kače na internet ako imaju nešto da kriju. Imaš, molim te da mi pokloniš tu značku. Imam samo jednu. Možda ju ostaviš kad se završi samit. Ovdje su ti naši programi za ulazak u telefone i za infrastrukturne računare. I ovdje je također lista dosija koji nam je potreban. Pozivaju se učesnici samita o digitalnoj bezbednosti da dođu u salu. Počinje druga sesija. The participants of the Digital Security Summit, please enter the main hall. Second session is about... Idem na posao. Čovjek. Ako ste došli zbog mene, još nije stiglo moje vreme. Kako ste vide? Hoću da sednem. Ste morali baš danas? A godišnjica ti je, brat. Savet za koordinaciju službi prođe. I Milović sedi i dalje tamo. Šta smo se mi dogovorili? Nije bila prilika. Imaš sve, imaš video. Znam, ali Milojević je ubio čovjeka koji je ubio Karadžu. Pa dobio bi aplauz, svaku u službi bi uradio isto. Čekam pravi trenutak. Mi ovo ne radimo zbog sebe. Radimo zbog države.
na osnovu nekog iskustva. Razumem sve. Izaberi ti trenutak, samo nemoj da odugovlačiš. Moram da krenem. Ma, neću ti onda ti Milovića. Ne otegnem. Vreme radi za nas. Izvini, tata. Nešto oko posla. Ja sam ti onda rekao, neću opet da ponavljam. Hajde, dečko. Preneću našim organima sve detalje naše sjajne zarade. Ruska federacija će znati ovo da cenu. Radiš neko sranje svojim internetom. Kako sranje? Evo vidi, vruće. Zagreva se, ništa ne radim na njemu, znači da mi izlačiš podatke. Možda ti nije dobra baterija? Prestani da se praviš blesa. Prestani da raži gluposti. Predsednik Republike Srbije danas je raspisao vanredne parlamentarne izbore za 20. april ove godine. Stranke će imati 2 meseca, odnosno 60 dana, za sprovođenje kampanje. Prilikom raspisivanja izjavio je da se situacija u zemlji, ali i na međunarodnom planu, bitno promenila u odnosu na prethodne izbore. Ali da više ne želi da prisustvuje svakodnevnim prepucavanjima opozicije i vladajuće partije, te da je ovo najbolji trenutak za novo izjašnjavanje građana. Pozvao je stranke da u kampanjama motivišu glasače programskim načelima, a ne populizmom. A državne organe je zamolio da sa punom pažnjom prate tok kampanje i izbornih radnji kako bi se očuvala stabilnost u državi i regionu. Počet ćemo sa onim o čemu svi od jutra pričaju, a to su izbori. Samo su nam još oni trebali. Đuroviću, u prva 2 sata od raspisivanja izbora medije su zasule analize o tome kako će izgledati rezultati.
A kako nam kažu naše pozicije u ambasadama, i tamo su počele da stižu prve procene. Rezultati se razlikuju od analize do analize, čime se stvara klima nepoverenja. I šta kažu, ko će da pobedi? Pa pobedit će koga mi izaberemo. Mislim, mi građani ne. Jasno. Ništa, kume. Ti ćeš da držiš banku kad napravimo kladionicu. Nema problema. I hvala na poverenju, kume. Šta imamo dalje? Dalje imamo jednog posetioca iz Rusije. Ataman Vitalij Kirilenko. On je jedan od rukovodilaca kompanije Wagner. To je ruska privatna bezbedonosna kuća. No, to je plaćenička vojska. Produžena ruka Kremlja koju šalju tamo gde ne mogu da pošalju regularne trupe. Znači, Đuroviću, kumu Slavku stigla konkurencija, a? A ovog puta je došao sa dva pratioca. Mladi su, ali ne i neiskusni. Nikad nisu bili kod nas, ali javljaju se u raznim stranim kartotekama i pod raznim imenima. A koji je razlog posete? Sastanak straže. Došli su da podrže Srpski otadžbinski savez na izborima. Kad premaj. A dobro, sve je jasno. Ništa, ne bojiš, a to ćeš ti da radiš. Ne moraš da budeš mnogo diskretan. Neka znaju da ovde ne možeš da pravi cirkus. Ako primetiš da spremaju nešto više, istraži šta rade i javljaj. I ne reaguj sam. Razumem, šef. Šta imamo još? Ja sam dobila poziv od kolegi sa fakulteta o potencijalno bezbednostno interesantnom događaju. Koje vrste? Još uvek ne znam, ali sam zakazala sastanak i na sledećem kolegijumu ću vas izvestiti o svemu tome. Dobro, ljudi, imamo neku lepu vest od jutra. I also went to a party of the Association of NGOs. They are cold now towards the elections. They're waiting to see the agendas of other parties. And what's the outside attitude towards that topics? Yes. I also noticed the ambivalence that lasts too long. I'll let the embassy know that we must be more concrete. The election process is a place where the non-government sector must be active. Some of them asked me, which side are we on? Oh, I wish I knew that too. Was there any courting at the NG party? No, now that the sexual harassment policy has harshened, they're at a distance. No, that's just a phase. Men are unrepairable. You're really good at this, Milica. Just keep up the good work. You're dismissed. Have a nice day. You too. Kreni. Uđimo u branite. Milović je rekao da budemo dobri domaći. Dobro, šefe. Dobro.
Dobar dan. Izvolite. Izvolite, sedite. Jeste vi u žurbi? Molim? Pitam da li ste u žurbi, kasnite 45 minuta, već gledate na sat. Ja sam uvek u žurbi. Tim pre, sedite. Ne, izvolite ovdje. A tako. Je li tu dobro? Lazare, kada smo se čuli preko telefona, rekli ste mi da nemate kontinuirani san. Da. Prenem se iz sna. Nešto vas probudi, jel? Da. Zaspim, cimnem se i onda ne mogu ponovno da zaspim. Tako da mi treba nešto da se nakutiram. A kada su počeli ti problemi? Jel možete vi meni samo da date nešto za spavanje? Samo? Pa da, izvučite blokče, napišete Xanax, Benzedin, nije neka filozofija. Vidite, Lazare, to su potpuno dva različite leka. Ja se možda ne razumem u bezbedonosne jedinice, ali agent bije svakako može da dođe do leka i bez mene. Bivši agent. A to bivši, je li to ima veze sa Nesanicom? Možda bi vas trebalo da zaposlam. Tamo se izvlačenje informacija visoko kotira. Hvala. Vidite, ja svojim pacijentima svakako prepisujem lekove, ali obzirom da vi to još uvek niste, molim vas, sledeći put poštujte termin, a sad mislim da nam je vreme isteklo. Doviđenja. Prijetno. Žalj što dok vyšla s Božедаром Даниловичем. А. Когда у нас были выборы, он обещал, что не идет из партии. Ну, в итоге он передумал и ушел, к сожалению. Ничего. Вы справитесь. Можете рассчитывать на нашу помощь. Спасибо. Хвала puno. Я мислю, что ovi izbori potpuno nepotrebni. Ali dobro. Nek se narod zamaja. Da prevedem? Ne. Naš prijatelj, Ataman, jako dobro razume srpski, da? Ja понимаю, но плохо говорю. Кстати, как там наш друг, воевода Радоевич? То джубре више да ми ниси помену. Понимаешь? Понимаю. Делаю нервозно. Мора да им не стигу главно, ел? Еби га, сад сам и я гладан. Па добро, онда ћемо тебе да убацимо внутра. Мислиш да ће да ме пусту патикам? Таквог шмекера као што си ти морач. Мада боја да не ризикујемо с патикама. Идем ја. Контакту смо. Jebote, koji si ti lik? Što? Šta je problem? Zašto si postao duhovit odjedno? Kao bacaš fore, zezaš se s njima. Ne, čovjek se zezam se ja, ne kapiram šta je problem. Ma baš mi briga, radi što hoćeš. Krle, nema više Lazara. Smo Slavka je. Ćao.
Вы, сербы, много ссоритесь, да. Часто расходитесь. Но вас же мало. Вы должны держаться вместе. Да. У меня есть тост. За нашу дружбу, за наше сотрудничество, за сербов и за русских. Живели. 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 Gdje smo se posljednji put videli? U onom tvom kapiću. Da. Ostavila si me ustala i otišla za uvek. Pa tada mi se to činilo kao najbolje rešenje. Mladost ludost. A šta je sad? Mladost nestala, ostala samo ludost. A gde si, bre? Evo me. Ono moje, znaš već. Otkud to da si me zvao? Sprema se nešto ozbiljno. U kom smislu? Po bezbednost cijela zemlja. Hakerski? Čula si za košnicu? Naravno, čas je to. To je bilo pola moje. Napravio sam najveću IT firmu u regionu nakon raskida s tobom da ne bi poludao. Objašnjavam ti samo koliko sam truda uložio u to. I što sad imaš novu ribu, pa? Ne. Što si napustio firmu? Nisam više mogu da kontrolišem nešto što sam sam napravio. Odmah je finale, klinci pevaju. Se čujemo nakon toga, okej? Okay? Aj, čao. Just over 9 minutes to go. And they need to score on this drive. And it is. He's through. He caught them napping, and now he's got nothing but open field ahead of him. Izvini, izvini, htela sam samo da te pokrijem. Što ne pređeš u krevet? Ja sam mislila da ako Slavka nema dežurstva. Ili bogataši vole da se igraju u službe. Koje igre? Ako ima neka igra, želim ja da se igram. Lazare, treba da pričam. O čemu? Ako je hitno, pusti mi poruku. Nisam to mislila. Pa znači nije hitno. Dobrodošao. Hvala. Evo da ne bude da sam praznih ruku došao prvi put u kuću.
Inače, ja to vino nabavljam od ovog ortaka iz Istre. To ne možeš ovde da nađeš nigde, bukvalno. Jebote, si isključuješ ti nekad. Ne, ali moram da mu kažem, bez zezanja sam, moram mu kažem pošalje 2014. To moraš da probaš. Što je ludilo? A je li ja da se navikavam sad na ovo, a? Na šta? Pa to kao ti ovde kuvaš, donosiš vino. Ali ne zato što ti nešto treba. Što li ti smeta? A što ti misliš? Pa ne mislim. A šta znam ja se? Isključim 30%, ja bih ga kad radim nešto ovako s rukama. 30%? Aha. A onih 70%? No, oni su tu. Oni su tu. Ma da. Opa, čekaj, jesi ovo znao sve vreme ili sad neke kao nove skillove razvijaš, da? Razvijam se. A kaži mi jednu stvar, jel kod kuće isto kuvaš u ovim cipelama? Kod kuće ne kuvam, a je sledeće pitanje. Ne, nemam pitanja više, nego mi je samo čudna slika, mislim, čovjek koji kuva u cipelama. Uglavnom, ljudi kad kuve malo se onako opuste, raskomate, a ne kao da će svaki čas ono da opušti. Pa što ćeš da se skinem? Mislila sam na cipele. Od ozdo, a? Tim redom. Ajde. Ajde, od ozgo. Evo, ja ću prvi, može? Ajde ovako. Ajde se ti. Ja? Koji si ti? Barcelona. Frku s Rusima i da ću raditi celu noć. Ne možeš da spavaš ovde. Svašta, šta ti? Šta ti, jel ti nije lepo? Lepo mi je, ali moraš da ideš kući, ima ženu i decu i previše to. Ja znam da imam ženu i decu, to je moj problem, ali ja želim da ostanem ovde. A ja ne želim da razvaram brakove. Dobro, a šta želiš? Ne znam. U redu. Thank you.
kad dolaziš danas kući? Ne znam, stvarno, ostavi mi ručak pa ću jesti večeras kad se vratim. Ma, dobro za hranu, nego kad si kući, zanima me. Imam jedno iznenađenje. Ako je iznenađenje, onda... Ne znam, računaj oko 6. Dobro. Oko 6. Da. Ali budi tu. Baš, zdravo. Ovo su dokumenta o propoziciji tendera koje sam dobio od moje pozicije iz ministarstva. USB, ništa. Ništa. Kakav USB, čovječe? Posle onog sa Wikileaksom i onog Slinovog, onaj... Kako se zove onaj? Snowden. E, taj. Zapatili smo golubove pismonoše. Ovo je dokumentacija koju su dobili ostali učesnici tendera. Kao što ćete vidjeti, oni su dobili izmenjene propozicije i pripremit će tender sa pogrešnim ciframa. Treba će im vremena da sve to isprave. Pa ovo je sjaj. Da. Inače, gospodin Fran Ostojić je angažao firmu jednog mog kolege iz MI6. Pa to je znači ozbiljno. Ozbiljno. Nekad smo se takmičili ko ima veću jahtu, a sad ko ima oticajnijeg debelca. Šta dalje? Ovo su fotografije ljudi koji su kontaktirali državnog sekretara i ministra. E, tu. Kad nam tu, ti moraš reći šta tačno želiš, šta očekuješ. Šta kolega predlaže? Daćete te fotografije novinama. Naravno, ne odmah, u pravom trenutku. Drago mi je što imate pravi odgovor u pravom trenutku. Moj posao su informacije i dezinformacije. Drago mi je što ste na moje strani. Nisam ni na čije strani. Kako misliš, nisam ni na čije strani? Niste ni na čijoj strani ili... Sedite na dve stolice. Vidite, gospodine Bulatoviću, ja radim posao za koji sam plaćen. I tu ova naša priča počinje i ona se tu i završava. Hvala. Hvala. Slušaj me. Odlično si posao nam provio. Ne možeš više da pričaš šta tebi padne na pamet da pričaš. Nisi naplati više, bre. Moraš da grebeš. Moraš klijentima da pričaš ono što oni žele da čuju. Ti jasno? Jel ti jasno, jesi me razumeo? Šta klimaš glavom, bre? Kaže mi da ili ne. Da ili ne? Odlično. Zdravo, Paviću. Paviću, kasno se zove. Pomogli smo jednom privredniku da sa nekim ološom izađe na kraj, da može da radi. Zašto je on sad pokoreniji od ovih gore koji rade isto to i ko zna šta još? A pritom znaš da te nikad neće prodati, nikad. A ne. Znam kako ti. I meni je trebalo godinama da se skinem. Država. Srpstvo. Moć. Vidi bro, pičku materiju, ludilo. Zamisli još u moje vreme kako je bilo dok smo se pitali nešto. Ma šljaka ko šljaka, samo što radiš za državu. Ma da, samo što kad radiš za državu ti misliš da nije šljaka. A ti si se besan zato što više nisi službenik, ja to razumem, a kad si besan, nisi racionalan, znaš. A ja
Nemam vremena da treniram divlje pse. Razumeš? Čuo sam ti prvi put. Pa znam da si mi čuo. Pa ne, šta ti, ja ćemo se. Mi ćemo se sve lako dogovoriti, tako? Opet klimaš glavu. Da ili ne? Ma da, da, naravno. Ma dobro, naravno. Da. Nemam šta novo da ti kažem. Ali ako hoćeš, mogu da te penzionišem. Ne. Neću penziju. Ali nemam za tebe rešenje. U detašma da te šaljem ne mogu, razotkrivena si. A ovde da te držim ne mogu zbog Lazara. Kakve on ima sad veze? Ja sam sve vreme radila za službu. Jesi, ali on ti je muž. I samo znaš gde sada radi. Niko ne bi imao poverenje u tebe. Jedino ako hoćeš u inostranstvo. Ne. On to ne bi hteo. A i ne mogu. Neću da ga ostavim. Samo bi mi lakše bilo kada bih imala neki posao. Onda ćeš morati da se strpiš. Javite ako nešto iskrsne. I pozdravi oca. Kaži mu da mi još uvek duguje ono pečenje. Hoću, šefe. Vidimo se. Luiza želi da te upozna. Ko će da odradim jedan posao, ti, ja i ona? Ma, ne bih se ja plekao u to više, znaš. Pogotovo ne sa njima. Luiza je moćna žena, znaš. Sa njenom firmom bio bi siguran svuda u svetu. Njena firma je najjača u mom poslu. Jugosloveni su uvek uzimali mrvice i mi smo to znali da cenimo. I hranili smo narod s tim mrvicama. Dok je narod bio normalan. Kad su postali alavi i besni. Misliš da bi nam od cele kriške pozlilo? Pa plašim se da bi. Znaš kad su naši nesrećni vojnici stigli na krv, počeli su masovno da umiru od hrane. Želudac im se bio toliko skupio da nisu mogli više da podnesu hranu. Dobro. Ja sam mislio da ti imaš bolji apetit, ali dobro. Ja imam koliko mi treba. Jeli, kako ovaj moj? Da. Još uvijek razmišlja kao državni službenik, a ne kao privatnik. Treba mu malo vremena da se navikne. Što pre to shvati, pre će početi da radi punom snagom, bez griže savjesti, bez dramljenja. Ali dobar je. Ovo počelo ozbiljno da pada. I? Šta i? Šta da kažem Luizi? Reci joj... Reci joj da sam se penzionisao. Reci joj bilo šta. Ne mogu. Ti znaš zašto sam ono uradio. Mislim da grešiš. Ja. Ili je? Ali dobro, nema. Reći ću joj. Da žmurimo? Da. Ajde, nema virenja. Sad, otvorite oči. Kuzo! Ne, ne! Opa, kucu ste dobili, a? Ja se sviđa. Šta kažeš? Stvarno si se sjajno setila, ljubavi, stvarno. Jel da da jesu?
A ko će da ga šeta? Svi. Pomalo. Šta je, bre? Ovo ti je novi internet provider. Uzeo sam njihov paket, nisu loši. Mislio sam na vreme. Šta se ona uklo kao da nismo u istom gradu, čovek? Strašno. Добро пожаловать. Спасибо. Hvala. О, игра, игрица. Извините, дети. Господин Смиляне, ово није игрица, ово је игра. И врло је напета ситуација. Само мало веома озбина ситуација. Седите ви, сад ће. Ajde, idemo, ovo je bezobrazno. Polako, Smilje, nemoj sad se da sadim. Da! Da! Evo, gotov je. Ja ovo nisam dozvoljavao ni svojim unucima, da znaš. Znate šta, nisu ni meni dozvoljavali dok sam bio unuka. Sad sam gazda pa mogu da radim šta ću. Evo, izvolite, lično sam vam donao stolicu. Izvolite. Znate li da imam sve brojeve prve linije? Ali časopis Vojske Republike Srpske. Da ste pisali kolumne, sećate se? Ne izmišljaj. Hoćete da citiram? Što tu sam čitao ko sveto pismo? Donosio mi stric redovno iz Bosne. Gospoda, ovo je kolega koji će vam pomoći da dođete na vlast. Ovaj? Da. Uz našu malu pomoć, naravno. E pa, gospodo, ove igrice i ovi kompjuteri, to nama ništa ne treba. Znate šta nama treba? Nama trebaju gumene čizme i nešto para za dnevnice, za teren, za naše ljude, da idu od kuće do kuće, od domaćina do domaćina. Da pričaju o našem programu. Čekaj, Smiljane. Neće vama trebati čizme. Samo pantofnice. Da sedite na toplom dok vam ja ne pripremim teren i ne pošaljem adrese gde će vaši ljudi da idu. A to od vrata do vrata to više ne radi. To više nema toga ništa. A znate zašto? Jer se pola ljudi plaši da vas pusti unutra jer ste opozicija. A ova druga polovina neće vas pustiti otko znam zašto. Neće, zato što neće. Zato što ste im dosadni. Otkud ja znam. E, a ja imam program koji će vrlo precizno i jasno i da vam pripremi terensku kampanju, a vi onda kao sa maljutkicom. Po onome što sada ankete govore, to je otprilike naš maksimum. Mi bi trebali da se borimo za cenzus, mada smo ga prešli, ali još nismo sasvim sigurni. Jeste, i analize su potpuno pravo. Jeste, prešli, to je maksimum i tako dalje. Međutim, vi pričate o glasačima, a ja pričam o neglasačima. Razumete, to je moja ciljna grupa, neglasači. Ja njih tražim tamo, nađem ih, pošaljem im neku finu porukicu, lepu, koja ih zainteresuje za vaš program, i onda ih regrutujem 100%. I onda nećete samo preći cenzus, nego ćete otići mnogo dalje. Znam, to je suludo, potpuno, preko programa. A takav je program, mnogo dobar. Šta da radim? Mnogo dobar, zaista.
Jel' ovaj ozbiljan? On seriozno? Stefan je jaka talentovan momak. Reci mi, čekaj Smiljane. Onaj Francuz o kojem ste pisali u kolumni, onaj što nam je dao NATO planove. A ga stvarno inspirisala dedina priča iz Velikog rata. I ti to čito? Uf. Nemoj da lažiš. Ne lažiš. And you think Ilija can't be persuaded to cooperate with us? Ilija is practically retired. Oh, my darling Slavko. Ilija is anything but retired. Those are some old jobs. Previously acquired obligations. Would his opinion change if some of his jobs went wrong? His clients are mostly on bad terms with America. He will probably lose them all by cooperating with you. He's not interested in anything anymore. I have to find a way to include him. What I'm planning to do is something I really need him for, as well as you, Slavko. So make sure you try harder. Dame i gospodo, braćo i sestre, veliko mi je zadovoljstvo što mogu da vam iznesem zaključke sa vanredne sednice glavnog odbora naše stranke, a povodom raspisivanja vanrednih izbora. Ja ću da se umovam među novinare i javljam vam šta se događa. Važi, šefe. Novinare, pa da im javim šta se dešava. A zapravo je okej lik. Sad su svi shvatili da stara obećanja više ne važe i da se svet menja. Mi smo to doduše znali i na prošlim izborima, ali sada je, hvala Bogu, to shvatio i predsednik. Zato Srpski otadžbinski savez izlazi na ove izbore sa čvrstom nadom da će i ostali učesnici biti spremni da se, eto, makar jednom, suoče sa istinom. Kako komentarišete to što je vaš nekadašnji potpredsednik, Božidar Danilović, najavio da izlazi na ove izbore sa drugom strankom? Prvo, gospodine, ja ne znam ko je vama dao reč uopšte. Ali, odgovorit ću vam na ovo. To pitanje treba da postavite na konferenciji za štampu kod onoga koje je Danilović uosnovao stranku. Ako smete. Jel ti se javljao? Jel vi znate čime se ja bavim? Otprilike.
Ali znate da je meni svaki dan glava u torbi. I da tu torbu je nekad ostavim na ulici, nekad je nabijem neki gepek, nekad u neki šakt i tako dalje. I pošto to nije dovoljno, trebalo bi da rizikujem tako što ću nekoj doktorki Milić da govorim šta se u moje glavi događa, jel? Što je vama važno poverenje, meni je važno da vam verujem da nećete popiti obe te deble. A šta bi ja trebalo? Da počnete meni da verujete da je važno da razgovaramo. A sada će vam se obratiti starešina našeg pokreta i čovek koji je uvek bdio nad sudbinom našeg naroda. Smiljan Vučitić. Hvala, Vasilije. Neću biti preopširan. Želim da vam predstavim mog prijatelja i ratnog saborca, ali i pre svega dobrotvora i prijatelja našeg naroda, atamana Vitalija Kirilenka. Koji je sa svojom partijom Kozaka zvanično podržao našu listu na ovim izborima. I volio bih da ga čujemo. Pozdravstvo. Добрый день. Я по-сербски понимаю, но, к сожалению, не говорю, поэтому буду говорить по-русски. Для меня и русские, и сербы – это один народ, и поэтому ваши выборы для меня так же важны, как и русские, потому что ведут часть моего народа в определенном направлении. Э, каже да су козаци изашли из сале и да обезбедимо и задњи улаз. Идем ја. Не. Ево их изашли су. Седи. Конечно, хорошо, когда тебе тепло, и ты понимаешь, что на тебя не нападут из-за ядерных боеголовок. Но наша свобода – это наша вера. А вера наша – православная. Kozaci su izašli sa skupa. Moji ljudi ih prate. Ataman drži govor. Dobro, kako tebi sve to izgleda? Meni deluje da je Ataman samo kaver, a da su kozaci... Došli pravim poslom. Aha, ništa onda, juri ih i ti. Jasno.
Idem ja unutra. Ti i ja, vi ne biš i gde smo. A jesi tvrdoglava majka. Ne? Ali što već smo stigli? Ček da te vidim. Šta, ali krijemo od mame da smo jeli sladu? Ne krijemo. A što me onda briješaš? Zato što si musala. Musa. A što onda i mami nismo uzeli sladoled? Što si ti praviš toliko pametan? Ja ne moram da se pravim. Aj, ne moraš da se praviš pametan, ne moraš. Aj, ne brini se, neću joj reći. I onako je tužna, verovatno zato što je izgubila posao. Je li to ona rekla? Ne, ali zašto bi inače bila tužna? Kakva je situacija? Sve ih je čekalo spremno, auto je puno oružje. Sad ne znam zašto ovoliko dugo ne izlaze. Pa ne znam. Možda čekaju druga kola. Da uđem unutra, znam gde su. Ne. Čekamo svi ovde. Šef, imaš pancir tu iza. Ajde. Evo ih konačno. Polako. Nemoj da se ložite. To se valjda podrazumeva. Mama, jel mogu da idem da se igram? A ko će to da pojede? Pojao sam skoro sve, ne mogu više. Šta si jeo preveče? Ništa, ozbiljno. Hajde. U svoju sobu. Hvala, mama. Farba mi. Pa ima od koga da nauči. Je li ti rekla učiteljica šta radi? Ne. Organizovao je devojčici da mu rade domaći. Pametno dete delegira zadatke. Ne delegira, manipuliše. Možeš, molim te, da ostaviš telefon dok razgovaram. Joj, Brana, aj pusti ga. Dosadno mu je na časovima, zna matematiku bolje od svih. Ajde, nađi drugi način da započneš razgovor. Ne razumem zašto u svemu što ja kažem ti nađeš neku zadnju nameru. Ej. Što ti je palo na pamet da si uradio, ali ti je jasno to? Nikad više, ali ti je jasno? Ti je jasno?
linije za glasanje se otvaraju sad. Izvolite, glasajte za vaše favorite. Brzi i sigurni internet. Najbolji start-up u istoriji Srbije. Košnica. Ovde živi jedno štićeno lice. Ko? Šefe, Rusi izgleda nadgledaju Iliju. Nadgledaju Iliju? Da. Da. To je njegov adres. Pa ništa, posmatrite, javljaj mi šta se dešava. I za sad još ništa, sad ću ja da se konsultujem. Ej, večera je spremna, uhladit će se. Evo, dolazim. Ej. Vi mislite da su došli u obilazak zgrade? Nadam se da da. Naoružani. Dobro, Ljubo, sad će bar da ti bude zanimljivo. Javili smo se. Čekamo. I'm sorry. Da. Mi prijehali u restoran. Получила се так, что наше место уже зарезервировано. В России бы такого никогда не произошло. Ждите. Да. Ты плохой хозяин. Твои люди следят за моими. Так настоящие друзья не поступают. Ты понял? Svi ljudi se mera na datamanu. Ali gledaju Iliju. Ilija ume da se brine o sebi, ne želim da se svađa sa Rusima zbog njega. A deluje baš ljuto. Razumem. Prekidaj mere, provaljeni ste. Kako misliš provaljeni? Rusi su vas provalili, kažu da im smetate. Šta sad da radimo? Pa ništa, sklonite se. Ali on je štićeno lice i oni su naoružani. Više nije vaša odgovornost, ajde. Kaže da obustavimo akciju. Ne razumem zašto. Kaže da su nas Rusi provalili. Pa, kakve veze ima? Ostajemo. Idemo. Takvo je naređenje. Vozi. Povučena je ekipa. Odlično.
Sad će ovi gore valjda da budu mirni. Ja samo da znaš da su ovi naoružani. Nije naš posao. Žurim na plivanje. Uživajte u gostoprimstvu. Punim plućima. Ладно, хорошо. Спасибо. Спасибо. Алло, парни. Можете занять другое место. Все, пока. Može, berba? Može, može. Šta gledaš ti? Zvani ti mobilni. Nije mi mobilni, nego alarm. Vidi, vidi. Neće moći. Gde ću? Neće moći, prijatelju. Jebaću ti mamicu sad. Šta radiš? Ostani tu. Gde ideš? Ostani tu! Ja sam kod kuće, a njega su oteli u garaži. Dobro, ništa, sedi u auto, prati ih. Bićem u kontaktu telefonom, ja stižem. Ajde. Gde ćeš? Uzmi Mićka, pištolj i tu hotel, ja se javim. Kajen ide prema Pančevu. Evo, stižem. Brzo, stižem. Dobro. Mislim da ipak trebalo da ostanemo. Uradili smo sve što je do nas. Naređenje, naređenje. Kako god da ste do sad radili. Sve je čisto. Sve je čisto, jel da, Krle? Ma da. Ne znam ni što se ja uopšte mešam. Idem lepo gajbi, gledam film s ribom.
все пусто. Давай. Давай. Уходи. Три, давай. Ходи. Мы знаем, что ты передал американцам планы сирийских военных объектов, которые строили югославские компании. Мы хотим знать, где планы военных баз, которые строили в Ираке. Отвечай, сука! Где ты их прячешь? В доме? Лучше скажи нам. Это будет лучше для тебя и для твоей семьи. Если не скажешь, я поговорю с твоим внуком. Не вовлекай мою семью в это. Они не имеют ничего общего с тем, что я делаю. Я дал планы. Я тот, кто должен за это платить. У тебя нету ничего больше. Я все распродал. Серьезные люди могут легко это проверить. Я надеюсь, что вы серьезнее, хотя... Тихо. Говорить нету ничего. Что делать? Хорошо. Снимай. Стреляй хоть в голову! Давай не будем больше шутить. Vozi kod Amerikanaca. U ambasadu? Ne, već kod Slavka. A gde je to? Samo voziti, ja ću vam objasniti. Šta to uradi, crni Ilija, a? Minuli rad, sreća. Sad je dobro, dobro je sve. Sve je u redu.
Lazare, prijavi ovo policiji, sve. Treba da se zna. Si siguran? Jesam. Imam čoveka u javnoj. Ej, matori! Šta vi, matori? Dobre, dobre, živ. Klan, ne do klan. Šta se desilo? Dvojica Rusa nekih. Da. To očekivano. Ilija je Amerima prodao nacrte nekih Asadovih bunkera da bi otkupio tvoju glavu. Ameri su te pozicije izrokali stravično. Bilo veliko krvoproliće. Stradalo i par ruskih vojnih savjetnika.